Ajmo malo da zaokružimo cijelu priču, znači sve ono što je do sada urađeno. Da se podsjetimo, odakle smo krenuli. Podeljeni ste u preduzeća i u vaše preduzeće je došao klijent koji je tražio da mu se spoje dve parcele, a tamo hoće nešto da izradi. Stvarno, što ne tako gledaš? Tako bilo? Jeste valjda. Zatim smo počeli da spremamo dokumenta da bi podneli zahtev u Republičkom geodetskom zavodu, odnosno u službi za katastar nepokretnosti. Otišli ste u RGZ i neki su dobili podatke, neki nisu. To tako bilo? Nemčak se smeje zadovoljno, on jeste. Referina se smeje dobro, ja sam imala nijedan jedin papir, na šaran izvukla. Kad smo dobili, šta smo dobili iz katastra, aj smo se postavili, da vi kažete? Šta smo dobili iz katastra, koje podatke? Šta je pisalo tamo, zahtev, zadobijenje, čega? Zlatno? Tačke, koje tačke? Čega? Katastarskog topografskog plana. Geodetske osnove i katastarskog stanja. To smo dobili. A mi izrađujemo katastarsko-topografski plan. Šta je znači sledeći deo posla u ovom nizu? Dobili smo katastarsko stanje, dobili smo geodetsku osnovu, a moramo da izradimo katastarsko-topografski plan. Šta je znači sledeći što radimo? Šta bi što radili da se izađe na teren, da se sa geodetske osnove koju smo dobili snimi teren i onda dobijem topografiju, katastarsko stanje, topografija i dobijem katastarsko-topografski plan. Dakle, dobili smo, vi sada svi imate na svojim računarima sve podatke i ono što ste dobili od RGZ. Ono što sad imamo, to se zove digitalni katastarski plan. I mi smo praktično sad dobili taj digitalni katastarski plan. DKP, tako je, čuveni DKP. Još jednu stvar da sad vam pokažem, pa idete da slušate sledeći tutorial. Idemo da... U ovo ovdje, hoćemo još drugo. Da. Radim ću još ono da početak. Što je on uzeo ovo i ovdje, vidiš, ovo i ovdje. Sad mi moramo ovo i kažeš ovo. Ovo nam prenosim bude ovako. A ovo mi prenosim bude ovako. Imate poligonsku tačku, imate liniju koja treba pokaže smer između dve poligonske tačke. Treba da stavite liniju priljubljenu na poligonsku tačku. Radili smo na predavanjima, da li znate kako? Uključite u OSNAP, uključite endpoint i uključite kvadrat. Ja sam prošli čas ovdje. A što? Nisi stigla, imao ću računare. Nemam internet, profesor. A imaš disk? Nisi ga dobio. Znači nisi upalo vidjeti. Ostao si bez posla, ali bez jedinicu, to ti je isto. A ne, isto, onda i kraće treba. Kad će na šarmi zvukla, što ti nisi na šarmi zvukla? Ali znaš zašto nisi? Znaš zašto nisi zvukla na šarmi? Znaš si držao slušalica to vrata. U RGZ. A ja sam bila lepo sređena i sve. Da, i pošulje. Čekaj. Što ona nije lepo? Što nisi Ona je izvukla disk, ona je prvo ušla, što ti nisi prvo ušla? Video broj 4, gledajte video broj 4, ja ću pričati o onima što smo već sve da uradili, da vidimo šta ćemo sad raditi. Šta ćemo raditi? Zaratirao još sledeće. To je poligonska osnova. Koji? Četiri. Ja se zaratirao da će se raditi. Aca, bili aca. I za geodeziju. Ili ovo osnovne. Dobro se ne možeš. Šmaće li tvojih pitanja? Što možeš? Tako firmu zove i odmeni onda se Što je folder za zemlje? Imaš čak i logo svoje za firmu. Evo ovako.
Prvi vi kupovali knjigom. Da li si radio Scale prvo? A možda držite. Skjelove tačke i to. Da, sve ovo. Sve sam to. Jeste i ovdje sam poslao na bombu, sve to sam to. Sve si radite to. Da. Znači što? Ovdje tu piše, viš da nisi uradio, viš da je ovdje 100. Nisi uradio Scale. Prije nula će Možda se radi portugalske znake. Ima 3. Ti samo nisi okvir uradio nešto kraja. Ti se ovdje, možda se dobiš skenu, možda se ja sam vidim šta. Jedna stvar, ovo možeš da pogodiš, ovo možeš da pogodiš u svoj državni ovo, vidiš u neki ovdje znači. Slušajte, ajde. Može. Vi ste ovdje, vi ste ovdje znači nešto prebacili u a vi ste nam još pokazali na času da jedno Konkretno nema učiniti. Zavisi koji izgleda. Nemo isto, tako. Ovo je ovdje, Batić, ti staje. Ja sam i mogući. Dobro, ajde, jedan. Šta sam? AutoCAD, upađe. Samo mi ovo pomoći, ja vam bez zanimljiva. Napravi dobro, Mislim da je tačke radiš. ajde, bucimo nam da zavaka. Ovo sve što treba. Nemaš ništa na to, sve projekte na posljedno. To je nešto najzavljeno i tijelo. Možemo da se ovo, da što mi ovaj klub. Vežba čak, znači ovo. Hoćeš sljedeći put koji u čelu vežba. Mogu li nema tvoj ime?